Probe uradi. Bliže prema. Jedna, žive vas u četiri grupe. Bum i tri prašeta. Tri prašeta. Zvuči vam nelogično i neobično. Pomalo vas lepo. Zašto ne bi bili prijatelji ako se zna da je Bum dobrišina i drugačina, a da su prašeći bez brižnjega selaci. Oni bi zauvek bili prijatelji, da nije bilo izvesnih problema oko vatre i nekih kuća. Nažalost, takve trice se ponekad ispreče između prijatelja. Sigurno se pitate kako je moguće da Vuča Dobričina postane krvoločna. I šta se dogodilo bezbrižnim prasićima pa su podigli čak tri kuće? Kako? I zbog čega su se prijatelji posvađali? I tome i jeste tajna ove priče.